Celle-là. J'ai dit, mais tu pouvais des potes chineco ou quand au final. Ante, ci vuoi tre che c'è? Ti smocca fra la casa, eh? Giovanni che c'è? E o final. Se destra po' che dovrà, con un'altra categoria, ma è un caso di Vrašinović, u funkciji poluvoltera osvajač evropske i svetske medalje u toj istoj kategoriji koja je poprilično zahtevna i dobra kategorija, projećena. Mislim da je u principu od 63,5 kg do nekih 80 kg, to je najviše ljudi da. Su u toj kategoriji, bar kod nas u ovom delu. Mada i mi ozbiljne rezultate smo pravili u 75-80 kg. Tako je. Da. Da smo imali dobre borce i nekako, Tadije, Slobodana, Čare Vujkovića. Evo recimo ta poluteška od Mate Panova pa nadalje sve te velike nedelje su osvojene poluteško. Da, da, pa to je to da. Što pričamo. I srednja poluteška. Naravno što je ta poluteška. Valjda se hoće, ne znam. No, da, normalno, bilo je dole Puzović i ovi, ali, ali evo, recimo, najsenija trofejska u stvari, koju kažeš? Tri olimpijska zlata. Pa i Ante, Ante je bilo. Ante, Sloboda Kača, Pavlo. Prilična borba, ovo. Da, odlično, to je taktički jako dobro. Dobro, skvaža. Nastavlja se treći minut prve runde. Šećirović razi, Antić ovdje. I čvrsta borba. Dobar je tempo, ali nisu baš precizni. Tako je, drugi. Tako je tempo. Dosta udaraca ima, da, ali, ali nisu precizni baš koliko. Ima dosta i sama šansa. Ali dobro su iskivaži jednog i drugog. Nisu statični, ne primaju udarce, dosta su pokretljivi. Možemo da vidimo da, da, da dosta tog levog sajstepa ima sa prednjim krošeom. Evo. Da, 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 da. Obojica to radi. Obojica, da, da. A što ono kažu, namere su imak, ne imak. Ovdje tehničar na tehničar, da? To to ne znaš ovo? Da, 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 da. Sad je već dobro razmena, da. Ozbiljno. Kraj, odiše prve runde, je ova pauza. Da, da, da.